Zbog tebe stavila ovoliko meda. Ti se sviđaju? Ne. Ne? Ne. Da skine mede, da ih vratim? Ne može. Ipak ne, a? Da ostavi? Deda Mraz. Deda Mraz. Ovo je srne. Srme. Okej. Onaj sa... Ovdje Deda Mraz. Morat ću malo ovako da se udaljim. U današnjem videu pravi mi društvo Andre i Aleksej. Dobrodošli u novi video. Ja ove godine nisam pravila vlogmas, prosto jer nisam stigla da se izorganizujem, ali nadam se da ćete uživati u ovom novogodišnjem videu i nadam se da ću vam prirediti bar još 3-4 do kraja godine, pa će to biti moj mini vlogmas, u smislu jedan video nedeljno. I ono što ću ovom videu raditi jeste naravno dekoracija jelke od samog starta. I također rekla sam da ću pričati o rođendanskim poklonima. Prvi poklon koji tek treba da mi stigne od mog supruga jeste iPhone 13 Pro Max. I uzeli smo onaj sa... Šta, ljubavi? Sa maksimumom. Hoću da te uzmem. Dobro. Ajde, dođi. Valjać. Onaj sa... Ovdje Deda Mraz. Sa maksimumom memorije. Ja nisam slavila kao inače rođendan na široko i na veliko, već sam za najveći krug ljudi pravila i to je iz 2 dela. Izašli smo uveče i drugi deo je bio birthday brunch, tako da najslađe iznenađenje mi je priredila sestra koja je došla u 12 uveče da me iznenadi i donela poklon koji ću sada da vam pokažem, ali tom poklonu koji je iz 3 dela. Najslađi detalj mi je ovo. Ti si najbolja sestra na svetu i činjenica da je ona cijelu knjižicu sama popunjavala. I evo samo jednog dela. Volim da putujem sa tobom i ima puno naših nekih zajedničkih momenata, nekih naših tajni, a ima i neke stvari koje mogu da ovako podelim sa vama. Ali zaista baš sam se rasplakala, mnogo me oduševila. I sam poklon, da vam pokažem sada, ovako sa jednom rukom, unboxing. Uspela je da vode nešto što meni jako treba i što nosim. Samim tim je ovaj card holder sada već ispunjen mojim karticama i savršen je. Ona ga je uklapala uz moje torbe i to je bukvalno nešto što mi baš i treba, tako da je maksimalno ubola poklon. I pored toga, ja mnogo volim coffee table books, takozvane. To su vam knjige koje stoje na stolu, a pored onih modnih volim i ovakve. Tako da, ne znam kako ću s jednom rukom, s obzirom da je jako teška. U pitanju je Gustav Klimt i u pitanju je Tašenova knjiga koja pokazuje njegove ilustracije, njegova poznata dela i ja ću da vam prelistam knjigu kada spustim ljepca. Nešto što sam dobila pred sam rođendan je moj omiljeni parfem od Tiziane Terenzi. U pitanju je Andromeda. Inače, svi njeni parfemi su mi savršeni, ali ovaj posebno i molim vas pogledajte i ovo pakovanje sa sazvežđem zvezda i svi znate šta znači Andromeda, ali tako mi zovemo i Andreja i definitivno mi je ovo omiljeni parfem. Jedna cool stvar isto koju sam dobila uoči rođendana, to su kačketi, ja ih mnogo volim sve okrase za kosu, volim i ovakve rajfove, ali pogledajte koliko su cool ovi kačketi. Stavit ću vam gdje možete da ih nađete u opisu videa dole. I da vidim što sam još spremila da vam u ovom cugu pokažem. Da, morat ću da napravim pauzu, da donesem ostatak stvarčica. Jer u ovom cugu, da, bi to bilo to. Tašen izbacuje knjige, publikuje knjige o umetnosti, dizajnu, arhitekturi i fotografiji. A Gustav Klimt je zaista
jedan fantastičan slikar i mnogo mi znači, pored toga što je ovo coffee table book i pored toga što ovo može da bude i ukras i dekoracija za sto, mnogo mi znači da opipljivo imam njegova dela na jednom mestu, jer nije isto kada gledate preko kompjutera i kada gledate makar i ovako ištampano, kada već ne u originalu i zaista me preplavi neki lep osjećaj uživanja dok gledam njegova dela, on mi je jako inspirativan. Svi znate za njegovo najpoznatije delo koje ću sad da vam ubacim ovdje zato što ne znam da ću ubosti to u knjizi, ali imamo puno divnih i zanimljivih slika ovdje u knjizi, tako da jedan fantastičan i poprilično težak poklon. Tašenknjig. Od Majtića sam dobila ovu ogrlicu, sada ću maksimalno ovako da zoomiram na tamnoj površini kako bi najbolje vidjeli, ali to su nogice i naravno jedna stopala predstavlja Andreja II. Alekseja i ima ovaj divan detalj. Mislim da je ovo jako prelep poklon zato što ima simbolike u njemu i divno izgleda i u pitanju je zlatna ogrlica koju ne skidam od kako mi je poklonjena. Mnogi su mi rekli da poklon tek stiže, tako da nemam mnogo poklona u ovom videu, ali ću vam pokazati jedan poklon koji mi je upravo stigao i zajedno sa vama ću ga otvoriti. Dugo nisam radila unboxing za YouTube. Javile su mi se devojke iz brenda Rainy Vanilla sa željom da mi pošalju kaput, ali ja sam vidjela da one prave najbolje French kapute. I iako je sad možda malo hladnije za njih, ja sam se odlučila za isti. Pogledajte prvo kako je upečatljiva ova boja i divno izgleda i na kameri. Ja ću sad i da ustanem. Postava je savršeno urađena i ove detalje na rukavima. I moram da primetim da mi jako cool stoje ova boja. Mi se sviđa i ovaj detalj. Oversized je i liči mi na jedan koji moja mama nosila davnih dana, što mi se jako dopada. Ovaj deo iza. Potpuno je oversize. Sad ćemo da uzmemo pojas da ga suzimo. I smatram da je poseban znak pažnje kada ti neko od klijenata pošalje poklon za neki tvoj poseban dan i moram da kažem da su tome definitivno najbolji Crown Beauty Aesthetic Center zato što ne samo za moj rođendan, oni mi pošalju pokloni kada se porodim i u tako mnogim drugim bitnim situacijama i pritom ih najlepše moguće upakuju. I to sa takvom pažnjom i ljubavlju daju. Bacit ću vam sad ovdje video kako je izgledalo pakovanje. A dobila sam i poklon ispod Jelke. Hvala puno. Hvala ti. A Jelka vam je savršena. I jedan deo poklona bile bombonjere koje sam pojela. I ubiću vas što kod vas dolazim da se stesam i da sredim telo, vi mi dajete najlepšu, najukusniju bombonjeru na svijetu. Ali od sutra, od dana kada sam dobila poklon, sam zaista krenula na dijetu i konačno ima efekt da vam se poklonim. Da vam se pohvalim i da vam pokažem koliko sam predivnu torbu dobila. Ovdje je sad pod jakim svetlom, pa možda izgleda malo čudno. Ovdje onaj dust bag unutra. Ali ono što mi se sviđa jeste što je velika i što stvarno svašta može da stane. Ima ovaj presladak deo za ključeve. Ima ovaj divni pojas, pa može da se nosi i preko ramena kao što volim. I na sve to ima dršku i boja je neodoljiva boja
mesa. Tommy Hilfiger torba u pitanju i hvala vam puno, Ivana, hvala ti do neba. I dobila sam od njih i najlepšu čestitku koju čuvam, a kada smo kod čestitki, zaista nije fair da ne pomenem moju mamu koja mi sastavlja najlepše čestitke. Ona mi je dala novac zato što zna da ja najviše volim kada sama sebi izaberem poklon. Pošto su, nažalost, na teži način ona i moj suprug naučili koliko sam teška za poklone i koliko je teško ubosti moj ukus. Ali, dobro, hvala ti mama, volim traješ na svetu. I moram da vam pokažem kako je moja kuma ubola, pošto je meni uvek hladno i žalim se da mi je uvek hladno. Kupila mi ovo prelepo ćebe. Kupila mi je ušuškane patofne, ja ću probati ovdje da ih ubacim jer ne znam gde sam ih stavila sad trenutno. I ovu medenu kapicu, koju se nadam da nisam smanjila, pošto sam je sušila na Allergy Plus programu. Dobre, može da stane glava na nju. Fantastično. I šal sa biserima, Uma zna koliko volim bisere, imala sam ih i na venčanici. I ovo je zaista predivno i nešto što mi treba za ovu zimu, da uvek mislim na moju kumu i da budem ušuškana. Moram sad da se slikam i da je pošaljem. Mislim da su mi ostale još 2 poklona, da sam dobila od mojih bliskih drugarica i da je onda to. Ova preslatka majica je zaista pun pogodak jer mogu da je nosim u sve i sad zimi ispod nečega, tako da je cool i preko potrebno uvijek crna majica, crnih majici nikad dosta, ljudi moji. A od drugarica sam dobila i novi privezak za Pandorinu narukvicu koju su mi također one kupile i tamo ću sad da vam pokažem moju kolekciju privezaka. Dakle, prvo sam dobila narukvicu sa ovim privezkom, u pitanju je haljina, pa sam na kolekciju dodala ovaj, iskreno, da, one su mi isto to za neki rođendan kupile, mnogo lepa tirkizna boja. Zatim od moje drugarice Ivane sam dobila ovo kad sam rodila Andreja, ovo mi je i najdraži baš zato privezak, Dudica. I ovo je Duga, koji je posljednji u nizu privezaka i ima je ovako i drugu divnu stranu. To je ovako, da onda ih sad vidite sve na okupu. Zanimljivo je sada da je meni ova narukvica postala mala i da moram da odem do Pandore da vidim šta ću da uradim i koju opciju imaju za mene. Sve u svemu, to bi bilo to. Ukoliko nešto pristigne, jer kao čekam još poklona, a ja još nisam izeditovala video, ubacit ću vam sad ovde. Obožavam voucher i smatram da su super pokloni. Od Ivane sam dobila Intimissimi voucher. Iako se danas ne osjećam baš najbolje, rešila sam da pokitim Jelku, zato što je već, ja mislim, 5. danas ili 6. Nije bitno koji je decembar i krajnje vreme. Inače, uglavnom bih kitila Jelku 1. decembra, ali to ne čenim zato što mi 27. novembra rođendan i onda čekam da to lepo sve prođe i da kitimo Jelku. Andreja, hoćemo da kitimo Jelku? Hoćeš? Ove godine rešila sam da kitim Jelku sa medama i to zbog Andreja. Hoćeš da staviš ove zvončiće kao mama, vidi? Hoćeš? Ne, ti i to. Ja i drugi da stavim? Da. Iskoristit ću i neke starije ukrase, a stavit ću i nove. Jao štele. Ja ću te pregom ako budu tukati. Radi tu te, a poti ti to lako. A vidi ovo. Vidi ovo. A vidi Deda Mraza. Deda Mraz. Deda Mraz? A vidi ovoga. Radi tu te, potite. Joki tu te, potite. Radi tu te, pokitute. Joki tu te, pokitute. Štice te, pokitute. A vidi ovo. Vidi ovo. Da li hoćeš ti da staviš ovaj ukras? Da. Ajde, izvoli.
Ajde. Ta-na-na-na. Ajde, Andrej, ajde. Bravo! Pošto ja inače nemam crvene ukrase ovdje u Beogradu, imam ih od mame. Kruško, nisam stigla da ih uzmem. Sada ću probati sama da improvizujem neke crvene detalje, kao što je ovaj. Da li znaš što je ovo, Andrej? Vida. Ovo je Liza za Jelku. I iako mi se uz dnevnu sobu baš ne slaže mnogo crvena boja, sada ću donirati mede i mala crvene boje. Dašak crvene boje. Na ovom piše Anastasija. Pobudi. Pokidite. Šta pričaš? Ja te ne razumem ništa. Šta kažeš? Vratit ću se. I to je to. Izvini, ja. I to je to. Deda Mraz. Deda Mraz. Znači, danas sam nešto malaksala. Primila sam infuziju. Kažem, nisam baš u najboljoj formi. Ali, dobro. Napravit ćemo lepo da izgleda ova jelka. Hoćemo vidjeti. Baš mirit će, pa polako. Pa polako. Ćemo ovaj da stavimo možda iza. Nemam je svetlo. Vidimo šta imamo ovdje. Evo ga, beba je ispred mene. Imamo malo ove srne. Okay. I nju obično koristim malo da popunim praznine oko jelke ili ovaj držić koji ne volim da se vidi. I bi svetla, konačno! Hui! Sada imamo šta ćemo još da bacimo. Ovdje imam još nekih... Šta bi, okej. Gde su mamini... Evo su. Ovdje imamo neka krila i neke još lepe i drage i slatke ukrase, tako da ćemo to morati da iskoristimo i naravno medu. I hello. Kaže, at Christmas all roads lead to home i Baby's First Christmas Andrej 2020. A ovo je Baby's First Christmas Alexei 2021. Ovo sam inače kupila kad sam bila trudna sa Andrejem. Šta? Pa nemamo više sokići, hoćeš banana bread. Hoćeš? Banana bread. Či. Voz. Velelepne plave ukrase od prošle godine. Ću za sad ostaviti pa ćemo vidjeti šta ćemo s njima. Ne mogu da verujem, ali jelka je gotova. Evo da vidite prvo osvetljenu. I naravno mede su tu najviše zbog Andreja i generalno zbog mojih sinova. Tako da je ovo jelka apsolutno podređena njima ove godine. Bebo, što se ljuljaš? Da. Sedi ovdje da te nauči. Jingle bell, Peter Pan. Zna. Jingle bell, jingle... A dođi kod mame. Ovdje. Daj mi ruku. Ne. Evo ja ću se sklonim ovdje, ajde. Ajde, ti stani na tvoje mesto. Ajde, ovdje. Kao što znaš Happy Birthday, moramo da naučimo pesmu Jingle Bell. Ili padaju s neba zvezde. Padaju s neba bele zvezde. Čekaj, Andrej, dođi da mi kažeš šta ti se najviše sviđa na našoj magičnoj jelki. Ajde. Šta?
Auto, ko je parkirao taj auto? Deda Mraz. Deda Mraz. Ajde, ti se sviđaju mede, mama je zbog tebe stavila ovoliko meda. Ti se sviđaju? Ne. Ne! Ne. Da skine mede, da ih vratim. Ne može. Ipak ne, a? Da ostavi? Da ostavi. A kaži ti mami, gdje je onaj veliki Deda Mraz? Hoće da staviš ovde pored Alekseja? Da. Bravo! I kaži ti šta ćeš Deda Mraz da ti donese za Novu godinu? Poklone. Poklone! Vidiš, ovo je rekao da znači čujete i rekao da hoće. A kaži mu kakve poklone? Koje poklone želiš? Koje poklone želiš? Hoćeš da mu skidaš naočare od tebe. Koje poklone želiš? Kaži mu koje poklone, nemoj da mu skidaš naočare. Kamion. Kamion, i šta još? I kuriše. Kružiće, one što voliš da jedeš. A kaži mi, da li želiš možda voz? Ne. A gde je ukras voz? Nađi da vidimo. Nađi, pokaži. Gde je ukras voz? Ne? Ne, to je krug neki, eno ga tamo iza. Eto ga, tu je negde, nađi ga, nađi voz. Evo ga, ovo je ugat, ovo je voz. Eto ga voz, pa daj taj voz da vidimo. Tamo iza taj voz. Našao si, bravo! Snimi voz, molim. Jao, bravo! To je voz. A tebi će mama da kupi za Novu godinu jedan voz, važi? Jedan. I šta bi još? Hoćeš neke drvene edukativne igračke možda? Ma ne volim, One su bljak, ali evo da se igraš sa njima, boga mi, tri komada smo naručili. Srećna Nova godina! Šta ćeš još? Slušaj, Deda Mraz mi je rekao, vidiš, on će ovako da spakuje poklone i ja ohraniš Deda Mraza. Mi ćemo pravo Deda Mrazu, to je lutka Deda Mraz. Mi ćemo pravo da ostavimo ovako kolačiće u tacni i dok ti spavaš na noć Nove godine, on dođe, mi mu stavimo ispod jelke dude, a on uzme dude dok ti spavaš i donese ti puno poklona. Što god poželiš. I kružiće, i avion, i kamion, i voz, i šta još želiš? I srce. I srca? Da. To isto voli da jede, i srca. A šta još? Hoćeš i lize? Da, dve. Ne 3. Pa može i dve. Može i 3 2. Da. A hoćeš da mu ostaviš dude? Pa mogu. Mogu. Evo petaka, baci petaka. Ba. Hoćemo da ostavimo dude. Šta će nam dude? Mi smo veliki, jel da? Mi ćemo veliki. Pa da. Pa gdje je kašika? Kašika? Nego. Evo iza. Evo je. Tu je. To je to. Ajde, pošalji tamo ga jedan polje, ovo celoko. Ovako. Ostavi kašiku. Maši. Ćao. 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 Onda udamo. Ajde sad da jedeš. Nosi Deda Mraza, slobodno. Hvala vam puno i uživajte u predstojećim novogodišnjim praznicima. Ljubim vas puno. Pišite u komentarima koliko želite neke poklone. Meni novogodišnji praznici sada znači samo jedno, to je kupovina paketića za moje dečake, tako da ako želite neki takav dečiji video sa dečijim poklonima, pišite. Ćao!